ljudi. A lik se upalio, ali su je ložili da ga oceni. To ti kažem, Bojane, jao jebote, glupani, glupi. Vidi ga nabildovani pederu. A ne možete meni koske da bacite, ja moju devojku poznajem, pa nije ona kuravela. 4 ruže, ljudi. Ko su vaše kurvetine, pa bi ocenjivali. Hvala, Đorđe, još 3. Hvala, Black Moon, još 2. Hvala, Bronson, još 3 ekipo, ajmo ekipo, ajmo ekipo. Ajmo ekipo, još 3. Hvala tu pest. Ajmo, drugari, još 3 ruže. Da li je moguće, ekipo, da li je moguće da nemamo... Ali bilo bi mi gore, veruj mi da sam... Hvala, Azir, da sam dodala onog od pre, onog što mi je dodavao 2 puta, njega moram da blokiram. Ajmo, drugari, još 2. Što se tebi javi, oni? Pa znam da ga je ugasili, jaco. Hvala Vedrana, puno. Hvala puno. Ma ne mogu, spletkare tu, ne mogu ništa. Drugari, još 2 ružice ima na 150, daj. Odigram sa tobom par mečeva i gasim se 1 sat i pol mini. Jovane... Ne možemo speed ispunimo, već smo ono... Duvaj ga, Jovane. Puta 3. Morala sam, baš mi stelo na vrh jezika. Hvala, Đorđe. Gde si, Šerko? Puta 3 ljudi. Jeste, user, ostavila me Miona. Jesi me ostavila, Mini? Da. Eto, ostavila me, ljudi. Da znate. Da znate, čisto, eto, info. Tapkamo, šerujemo live. Ne znam, Black Woman, majke. Jesi, Azir, hvala, bato. Ajmo, drugari, tapkamo. Naravno, zato što je Mini legenda moja. Što ja nju obožavam. Tako, samo hejtere napuš, brate. Pap. Doviđenja. Puta 3, ljudi. Normalno, Azir, pa naravno. Ma i to što kažeš, Vedrana, kakvi, ne obaziramo se, nego se koga smiješno. znaš, Stefo? Spletkare, Seru i tako. Kaže, hvala Mija, Stefko Šerko, ja poznam ovoga, ja njemu šerom. Stepo legendo, Stepo, šeruj joj, pokaži joj šta umeš. Nemoj molim. Ne treba, Stepo, imam puno već šerova, hvala. Stepo 200 komada u sekundi, veruj mi. Stepo, nemoj, molim te, dosta. Stepo! Isto ja govorim. Stepo! Isto. Svi isto. Stepo, ili stani ili ću da te blokiram. Sad mi ne trebaju šerovi, hvala. Isto i meni radi. Hvala, Crna. Ajmo, drugari, jel možemo da mrdnemo, ljubi vas, brat, ima na 140 ekipo, pa šta se desilo pobog? Ajmo, drugari. Hvala, Stepo, što si Hvala nebo, hvala puno. Ljudi, ali imamo neki snajp. Da mrdnemo malo, ljubi vas, brate, hvala nebo. Tapkamo, drugari, tapkamo ekipo. Jel imamo snajp, ne? Šta je ovo, ne mogu da gledamo ekran, čovječe. Ovo ekipa. Ajmo, ljudi, samo tapkamo, ljudi, nema veze. Idemo ekipo lagano. Mogu, naravno. Kaže, ne mogu napredovati, ja na listi 24. Slobodan i Štrbac, Sisa i Kurac. Mrš svi u pičku materinu više. Mrš. Na blok ovi degenerici. Ma zevam, čekam Mini da dođe, čekam. Ajmo ekipi, Saint. Hvala Femina. Čekaj, kako se zove pesma? Ti si Mito punio samo tvoju mamu u dupe i jako. Ajde, mrš u pičku materiju. Dragane, jesi pušio tati? Evo vidiš, samo hejteri. Najviše ih ima. Čekaj, bre. Ne izlazi mi ta pesma uopšte. Jesi sigurna? Saint, Saint. Čekaj. Zašto meni izlaze Cobi, Stojan? Majke mi, pogledaj ovo. Znaš da ne izlazi uopšte, evo kunem ti se. Ne izlazi. Majke mi. Evo ga. SJNT.
Ja sam mislio da se piše sa INT. Makedonija. Brat, Ljubite, brat. izvini za ovo silovanje, brate. Ništa, ovo je karanje na maks bilo. Nema veze. Da nema veze, baš malo da te vratimo malo Da, malo si me otvorio. U vrtić, znaš, da. Otvorio si me. Ljubite, Neka, brat. Neka, Vidimo se, ljubite, bato. Ćao. Ćao, bato moj. I Kalina, šta ima? Jel me čuješ? Da, čujem. A, dobro. Ajmo da bacimo koji meč. Ajde. Ajde. Ja sam nešto oslabio totalno sada, ali pazi, 24. na listi, držim se. Kad god te dodam, kad god me Ali dodam, jeste? nemam nikam. Jeste, majke mi. Evo, sad smo, pa svi su nas drali, evo, posljednjih 5 mečeva, odraše nas, ali bukvalno. Hvala ti SK na tapkanju. Šta ovo, ko je poslao kome 5 giftova, nisam vidio, šta, ko priča? Igrao si s Makedonijom. A Makedonija me odar, 56k, brate. Išu dole, kaže ubio ga. Ubio me, pa ja ti kažem. A pre toga, sa Sarom, neki lik je bacio 2 puta po 40-50k isto, znači jebot. Strašno, hvala Lajla. Šta kažeš? Oneska. Ne bre, ne, TKD. A, da, ona uvek ima jako podršku. Brate mili, znači, igram, mi krenuli, razumeš? Kakvi, kad su se razleteli, šta je ono? Hvala Anjci, hvala puno. Pa ljudi, ako su ga svi do sad drali, valje ja da ga oderem. Pa ajde da vidimo da li ćeš uspeti, možda se desi neko čudo sad pa pobedimo. Hvala Pemina, hvala Lajla. Lajla top je ovo, sviđa mi se majke mi. Sviđa mi se laganica, odmara mozak. Hristijanove zapamtio. Ajmo ekipo, tapkamo, samo tapkamo, ekipo, tapkamo. Ali koliko hejta, Anjci, reci, hejt. Nema na čemu iskreno, Lajla, najiskrenije. Hvala Salko. Ali što hejta imam večeras, znači, brate, mili, šta je ovo? Ko je uvezao ludake? Hvala Zejo, hvala Pemina. Deki moj. Hvala Deki, hvala Salko, idemo ljudi, hvala Lisa. Hvala Miloše. Hvala Srki. Pa ša. Da se pripremim na dranje. Ajmo ljudi da vidimo da li će da nas oderu i oni pa da idemo na spavanje bukvalno. Želim da kako dolikuje da nas tim niz koji su započeli koji protiv. Ne, ovde staje tradicija, ovde se tradicija završava, krećemo novo nešto. Hvala Tina, hvala zdravlje, hvala Lajla. Ajmo ekipa puta 3. Reper ili tiktoker, ja sam šta god poželim da bude. Mogu i pekar da bude, mogu i moler da bude, mogu što hoću, hvala Možeš Vera. i gubitnik sad. Mogu da budem i gubitnik, ali to nećemo da budemo. Hvala Vera, Femina, hvala ekipo. Ne dajte da me nazivaju gubitnikom. Hvala Anjci. Hvala Nado. Desi interventna. Hvala Nado, hvala Pitbull, Salko. Daj ljudi, stvarno. Hvala Tina iz Knina, hvala puno Femina. Ljudi. Jedno ime i jedno prezime. Stejan Kolčić. Da. Jednom viđen. Čekaj, samo ako brat može da se otvori malo više, nešto je mršavo to. Tu je interventna, čekam je da dođe, nema je nikako. Znači, evo, čekam je sve vreme, kunem ti se. Kako se ne čujem? Ne čujem se. Čekaj, izvini, jel se ne čujem? Ljudi, jel se ne čujem, jel seru ovde, jeli... Sad ću da blokiram. Da, sad ću da blokiram, čekaj. Ko je rekao da se ne čuje? Gde ti je Savković drugi Instagram, ovaj TikTok? Ovo ti novi? Ma nisam interventna, nisam, a boli me glava, brate, 7 dana za redom, kunem ti se. Ne znam šta je to, brate, majke. Napisao u TikToka učesnik elite, brate, jesi realan. Šta? Savković stavi u opis TikToka učesnik elite. Zajebaoš, jel tu? Tu je. Ja sam njemu rekao pre ulaska da ne ulazi, on me nije slušao, ja ću tamo. Ja kažem, važi.
I lepo sam mu rekao, čuli smo se juče baš. Ja sa najgorim mogućim čovekom tamo. Ma. Jederom, ali. Ali meni kad su kenjali kao ti si nasilan, kao mučiš malog Uroša, što ga malerišeš? Kako da ga ne malerišem? Bolesnik dođe, polije me vodom, baci mi posteljinu, znaš, zamisli pederku malo. I ja uzmem i izvrnem ga, razumeš, malo dum, kao nasilan si nad njim, kao peder, kao. Šta ako je peder, treba ga jebem, šta treba da mu radi? Pa mislim jebote, ono, strašno. Pa majke mi, brate, bolest. Ne, Andrej je pretjerao. Pa Andrej, jebi ga, brate, ja sam ti rekao da ne možeš s onim debilima, nisu to ljudi kao napolju, to je posebna sorta, brate. Bolesnici. A još jedno da me dobijete, ajde. Ajde, kamo. Hvala Lajla, hvala puno. Ajmo, još jednu da me oderete. Ja, ne, napravili smo 100k malo pre i to je to. Kao, znaš, slabo kao. Ne, ali znaš kako cele nedelje, ludilo. Čekaj, sam ti ove nedelje rekao jebote ne mogu na listu ili prošle? Joj, kunem ti se, to je bilo prošle i ušao si pred kraj i bio si negde ono... 23. sam završio prošle nedelje. Kukao si 3 dana. Ali 3 dana, gledaj, 3 dana ovako, evo. I kad je krenulo, brate, a evo i ove nedelje, kažem ti, 24. top. Da isto krenulo mršao, ma čudno je kod mene, majke. Kaže, Nina viri iza neko, pa to moj dečko leži. Viri iza neko, špionira. Da. Ajmo ekipo, ajmo da mrdnemo, čoveče, stali smo na ovom 24. usidrili, ne možemo da se pomerimo. Da vidite ko viri niko. Nema šta, Lajla, hvala tebi puno na podršci, a ovo što sam rekao za pesmu, to je ono najiskrenije, tako da, samo pun gas. Nikola Pop. Tu je Remzi, tu je Mini, čekam je sat vremena. Sat vremena je čekam. Da mi se pridruži da blejimo malo. Uvenuo sam sam više. Još 8k i šta? Prikolice, moj prikolice. Aha, još malo imamo do sledećeg. Ajmo tapkamo i ruža speed. Pa dobro. Skoro 9k, ali dobro, nije to strašno. 8,7. Moj najjači moderator Lepi Mića. Puta 3 ljudi, ajmo. Čiji moderator? Tvoj? Da. Lepi Mića. Vrhunski. Uvek mi uđe u live, napiše poz od Lepog Miće, evo trenutno sam u apartmanu, mogu da tapkam. Vrh. Lepi Mića, gde se setio čovjek? Hvala Anjci. Da. Hvala Vera, Alal Vera. Da li imamo... hvala ti user, Šak Lošaro mi napiše user. I ti si mene uvredio, ja se smorio sad do jaja. Tajna soba, nije apartman nego tajna soba. Da, kao štek tamo što ima. Hvala Lajla puno. Idi prijeđi preko Miću da vidi profil. Ladno nisam. Nemoj, pusti ga Anjci, koga jebe, pustite te debile, ko im jebe mater? Ko im jebe mater? Sami su sebe, brate, od Boga, ono, Bog ih je po rođenju onako obeležio. Hvala Lajla. Šta kažeš? Kaže manje da idemo u bioskop. Puta 3. Hoće Remzi. Evo ga, desi cimeru moj, desi čomi, ljubite, brate. Hvala Lajla, hvala Lepi Mićo. Hvala. Kakav, brat. Ali Lepi Mićo profil. Jao, buras. Desi pazi, bre, ljubav. Hvala Lajla. Triple. Znam Anksi, ali koliko mene isto nerviraju, ali šta da radiš? Borimo se. Ne moraš da skidaš slušalice. Što? Ma skinut ću slušalice ovo, šta? Seki Kolčić. Mo nema veze, sad ću ovako da pustim. Hvala ti Seki Kolčiću, Nikola Pope, jesi i dalje na odmoru? Ne spavim se uopšte. Mo mene glava opet boli. Čekaj da skinem samo sluške. Ljudi, prelazimo sada bez ovog mikrofona i bez ovog sranja. Čekaj. Šta šušti? Čekaj, šta šušti? Jel to kod tebe nešto šušti? Ne. Evo ga, ne znaš. Sad nema.
Do tebe je, kunem ti se, nema kod mene. Majke ti, ovdje je bilo. Ne znam šta je to bilo. Hvala Lajla. Laku noć, Anjci. Kaže, nemoj se baziraš na njih, boli te kurac. Ma ne može, debila ima kogovana. Desi Milanče, desi. Ja bih da se javim ako mogu, izvini. Izvolite. Ćao. Ćao. Jesi upoznala ti Ninu? Nisam. Nisi bila tu kad sve? Nisam. To je Nina Kalina koja me odvaljuje sad trenutno. Vidim. Opet Ne, lepo je reci, svaki put se odvalim. Nije tačno. Pobedio sam par puta možda, ajde. Ne vredi, ne može, večeras me deru, čovječe, ja sam vreća za udaranje, 13. prase večeras, sav sam za šamaranje, desi Zuz! Ljudi, idemo na 2:0. Ma laganih 2:0, gledaj. Hvala, Saro. Vidi, dobre su boje i uklopila si samo, a? Dobro u sve. Ćao, Lejla. Lajla. 2:0, bravo ljudi, hvala Sejan Kolčić, the best gifter in the world. The best gifter in the world, imali ste sreće ovog puta, nema veze, ajde vidimo se kad god, šta pa... Kad krene nova lista, ajde. Šta kažeš? Pa vidimo se kad krene nova lista. Ajde, može. Ćao. Vidimo se, ćao, uživajte.